Ako pogodiš reč, dobioš 100 evra. Jesi spreman kamermane? Jesam, treba mi novi laptop. U ovoj kutiji sa parama je budžet za današnji video. Ta vešalica čeka da zaradimo pare. Jesi spreman? Spreman sam. Krećemo lako kamermane. Imat ćeš samo 3 slova. Tvojih prvih 100 evra kamermane je ovde. Tako da hajde vidimo da ćeš ih osvojiti. Znaš kako, ja mislim da je to žir, ali stavit ću samo i, pa onda... Ako nije žir, onda mogu da... Kamerama, ne morat ću da te razočaram, ali imaš glavicu, gledaj, ovo zapravo, stani. Imaš svoju glavu zapravo. Ili kako sam ovdje ružan ispod. Okej, ako nastaviš ovako, nećeš dobiti 100 evra, da čujemo dalje reči. Čekaj, ajde, nema pevaj. I. Pevaj reči, nema i. Dobro, ajde a. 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 Svako, svaka reč ima a. Ne, e, gospodine, dobio si vratić, gledaj ovo. Imaš već vratić, ajmo. Oj, brate, e. Ha, pazi ovako, kamermane, ovo ti je ručica jedna. Ajmo nema dalje, e. Ajmo dalje. Ajde, prvi si lud, teče ti vreme. Ajde. Nema, ajde, nema u druga ručica, gledaj ovo, kako vaše sad odavde. O, o, mora imati o. Jesi siguran? Jesam, ajde, o, okay, ajde. Okej, bravo, bravo, ajmo jedna da pauza, kamermana. Pomoći ću ti na fat. Što sam ovo rekao, se ne da... Nos! Nešto sam rekao na faci. Ne, tačno, kamermane. I sa 100 evra u šaci. Opa, vidi 100 evra. Okej, kamerman crta jedna reč, dve, joj! 3! Okej, ne, pa ne ovim preko celog ekrana, šta je ovo? Ajde, radit ću još 100 eura, vidi kako se sijaju. Može a, jel može a? Može a. Može a, opa, kamermane, 2, okej, ljudi, ovo je sad jako dobra stvar, bez zezanja. Aj, nemoj da pogodiš, brate, problem je taj jer ćeš mi onda uzeti 100 eura. Znači, kamermane, a je bilo, može slovo m. Eh, nema. Nema. Gdje je glava, gdje je glava, o, glava. Nemoj mi moju, e, znao sam, znao sam. Znao sam da će staviti moju glavu. Ništa, kamermane, idemo slovo N. Jes, to mi reci. Ima N. To mi reci. N na posljednjem mestu. Aha. Slovo O. Ima. Daj, ne zazaj me da ima O. Molim te. Šta je ovo? Aha. O. Oaan. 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 Sada svi imate 3 sekunde da ostavite like. Dobit ćete 100 evra. Vreme vam kreće sad, kamermane. Pazi, ovo 3, 2, 1. Ako niste uspjeli. Da, ja sam ostavio like. Ti jesi, okej, 100 evra. Ako vi niste uspjeli, nema 100 evra za vas. Možete vi ovako biti brzo isplaćeni ko ja. Okej, vidi ovako. Ja sam pogodio OAN, reći ću... Daj, brate, reci neko drugo slovo, ne? Šta ćeš da pogodio? B. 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 Ne, dodat ćemo ti vrat. Evo ga, gledaj. Jao, i gle vratića malog. I uvidi. Gle, mali vratić. Ajmo, samo ću da cepam reči. C. E, rukica. Nemoj rukica. Okej, idemo dalje. Š. Š. Ne. Vidi rukice ovdje. Boli. A što radim ovo sa rukama, vidi me. Pa, zato što si najjači. Aha, okej. Okay. A ja zapravo fleksujem sa rukom, okej? Okay. Može slovo K, slovo K kamermane. K kao kamerman. Opa! Aj, ima K. Koalan. Koalan. Jeste ona koala, ali muška. Koala, koalan. Znam! Croissant! Oooo, bravo, znači... Yes, 100 evra kod mene kamermane, sad smo isti. Inače, vi sad gledajte do kraja, da vidite ko će na kraju dobiti više para i ko će biti pobednik. Šta misliš, ko će to biti? Logično, ja mislim, logično je, potpuno. Sjetio sam sljedeće reči i ovog puta ti neću otkriti, si spremio kamermane, jako je smešna reč. Aj, šišmiš. 5 reči ima. Kako šišmiš, druže, 5 reči. A uvek je šišmiš. Šišmiš, nije. Ajmo dalje, kamermane, ajmo da... Ajde, daj mi A. Uuuu, pop odmah. Sad kada A ima na svakom mestu. A, evo ga, A, da vidimo, šta vi mislite šta je ljudi? A. Ispucavi reči odmah, nećemo da čekamo više. Sad ćemo jako brzo ruke. R, R. O, nema R. Vraća se tvoja mala glavica ovde, gledaj kako je ružda. Ona slika iz ludnice ili... Jeste, ajde, dalje, kamermane, dalje. E. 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 No, evo ti vratić. Ajmo dalje. Moraš da ispucavaš reči. Umjesto tijela ću ti nacrtati stomak ovde. Koliki je? Dobro, nije baš toliko okruglo. Ajde dalje, kamermane. E. Ma kakvo je? Sad ćeš dobiti za pileću nogicu, druže, gledaj ovo. Kako pileća nogica? Pogledaj ga. Ja ću umreti od smeka, ajmo dalje. To su tvoje nogice, ma moje dalje. Su banjevi. Ajmo dalje. Ajde, kamerman, i. Ma kakvo i, evo ti još jedna pileća nogica. Evo ti ovdje još jedna. A sam ti izgledam ko pile. Bukvalno izgledam ko pile. Umuhušit ću se. Nije mi dobro, gledaj ga. Ajmo dalje, cepaj reči da te čujemo. O, nemoguće da nema. Ma nema. Sam već rekao. Pa ja ne znam, nisi sigurno, ali dobiješ još jednu ručicu ovdje. Ajmo, cepaj. P. B ili P? P, P. P. Okej, da, evo ga. I još jedno P! Ajde, kamermane, ispucavaj reči, si lud.
Pupak! Pupak je tačan odgovor, stoje za gospodine Karona. A, pa to je zbog ovog stomaka dobrog. Ali nešto noge imaš. Možda imaš 200 evra, ali imaš i pileće noge da se mi ne lažemo. Dobro, ajde. Jedno, čekaj svojih 100 evra. Sad Karona, smislio si već? Da. Okej, ajmo. Jedna slovo, dva slova, tri, četiri. Pa gde si ti pošao? Pet. Ma neboj mi, molim te, kilometar, šest, sedam. Drugu lik napravio, osam. Aha. Čekaj, samo da proverim, još jednom, ja sam malo ometen. Ti proveraš, ja ću objašnjavati. Ljudi, ovo izgleda bukvalno kao pešački prelaz. Isto. I kako ja sad pešački prelaz pogodio? To je to, pešački pogodio sam. Nisi. Idemo klasičnu A, da vidimo. Gde su A, da vidimo karavane. Mojih 100 evra ima. A kucaj bre, si lud. O, samo jedno A. Sigurno da nije ni na kraju A. E nije. Nije. M. Slovo M. M. Al nema. Joj, nema. Bože. Ajmo dalje, kamermane. Ja ću reći slovo B. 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 Joj, vreme je za vrat. Nemoj vrat, vrat. C. Slovo C. Ima C. Ima. Stvorilo se. Opa. Izgleda kao pola malo srca. daj ga vrati. Ne, dobro je. To je C. Ko još piše ovako C? A daj, pusti ga malo sa rutinama. Aj, gledaj ovo C. Izgleda kao znak pitanja na opačke. Ima ovo 100%. Znači, ima ovo jasno. Nema. Jaj, boli. Nema. Nemoj. Evo ti stomak jedan. E, ali vidi, stavio sam ti pločice. A, to... stavio mi je pločiti iz kupatila umjesto stomaka. Okay. Pa kao ti kažeš da imaš pločice, pa kao, znaš, ja sam to video i onda sam... Okej, okay, dobro. Može slovo... K. Hoćeš ruku ili ćeš nogu? Joj, ajde K, nema veze, daj šta hoćeš. Ajde, evo, daj šta daš. Šta ćeš, da vidimo? Evo ti ruka. Ruka? Ruka. Ja mašem odavno. A je, mašeš ovog. Joj, šta je ovo? T, mora biti T, znači T kao tata, T kao trotinet, T kao... Trotoar. Ali nema T. Jao, boli. Joj, što mi jedna ruka manja od druge. To nebitno je totalno, ajde. Okej, okay. Možda ništa nema P. Mora imati P. Moglo je da bude P, ali kad su pravili reč, nisu. Ja ne verujem. Slovo L. L. Ima L 100%. Ima. Gde? Ima. Opa, drugo je L. Ma to mi reci. E, ima još jedno. Čekaj. L, opa, ima, kamermane. Ju, šta je ovo? Zvuči kao neki Mađar. Ljudi, ja vi znate, ali bez da skipujete video, da li znate šta je ovo? Ja nemam ideju. Nj. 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 Nje kao njuška. A ne znam da li bi to vodio kao dva slova ili kao jedno. Nema! Joj, boli noga! Auć, zabolelo. Mogu bi još nešto ti docrtam, ajde ovo. Još mogu, a? Ajde, mogu. Okej, okay, Ima! Imaš! Š kao šišmiš. Gde? Ima. Da vidimo gde će biti. Uuu! Ljudi, sad sam puno otključao. Otključao sam dosta. 100 evra obećava, trenutno obećava više nego ikad 100 evra. Ajde, dobiješ još samo brkovi, ako ne uspeš sa brkovima, to je to. Okej, okay, slovo S. S! Da. Ima! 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 Prvo, gle. Šta je ovo? Slušlc. Šta je slušalc? Ž! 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 Da. Ž! Evo ti žbrku. Ne! Nisam dobio 100 evra, šta je reč? Brate, slušalice, svaki ja dan ih koristiš. Ja sam ja glup, ovo je najočiglednije na svetu. Da, kao što vidite, nije se promenilo, ja još uvijek imam 100, kamerman ima 200 evra. Ali, od sljedeće runde ćeš ti još uvijek imati 200 evra, ćeš pogoditi šta je. Kamerman je broj na glas da ti čujemo, idemo. 1, 2, 3, 4. U, delo je kolako. A nećeš pogoditi... U, što je moja glava ostala gore, alo? Ajmo bre, pričaj. Čiča, kao penzioner. Kakav čiča? E, sad ćeš za to dobiti kaznu. Evo ti tvoja glavica. Gle kako je lepa mala glavica. Ajmo dalje. A nema ni i. Nema. Nema i. Nema, ajde pričaj dalje. Kako je to reč bez i? Nema ni ja. E, ajma. Pa dobro, evo to iz čiče, daj mi ja. Izvoli. A, ajmo dalje. Pa to bi bio čiča. Dobro. Daj mi... Nema šansa da pogodi. Ovo nećete ni vi pogoditi, a neće ni ovaj gospodin ovdje pogoditi, ja vam garantujem. Pričaj! Ruka. Ma kakva ruka, evo ti vrate za ruku. Ajmo, pevaj dalje, da čujemo. Ajmo. Nije ja, to jest jeste ja, rekao si već ja. Ne, o, razmišljam, a mozak da, ajde, mi bre, se... lupaj! Mozak mi se uganuo, čekaj! Pričaj slova, imaš sekund. Daj M! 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 Za M ćeš dobiti telo, evo ti. Joj, nemoj to debelo tako. Debelo ne. Telo, daj deblje, vidi na šta niči. Daj, vidi na šta niči. Ajmo dalje. Da deca gledaju. Gleda ajde dalje bre. R. Ne, R sam rekao da ne, to ne može, čekaj. Šta? Ne može. Kako menja, nema menjanja. Ne, daj mi K. K? K. Pa za šta ćeš dobiti za K? Za K ćeš dobiti uši od elfa, evo ti. Daj, ajde sad. To kako nije hora. Da, jest. Nije ni smiješno. Vidi na šta liči. Ajmo, kamermane, dalje da čujemo. Ajde. O! Ma kakvo, druže, si noga. Ludeo ti noga.
Ma nije toga, ajde. Neće nikad. Čekaj, nije ruka, noga i to... Nije deo tela. A neću da kažem. A znači da jeste, okej. Okay. Neću da kažem, ajde. J. Nema J, evo ti još jedna nogica za J. M. Ne, za M ćeš dobiti... Evo ti jedna rok čokolada da ti malo pomogne za sve ovo. Wow, rok čokolada. Rok čokolada. Mogu i uživo da ti dam ako stvarno pogodiš, ali nećeš pogoditi. Ne, nema šanse, nećeš pogoditi. Ajde, pevaj slova. Od 100 evra i rok čokolada. Ajmo slova da čujemo. Ajde, daj mi U. U, okej, konačno, evo ga, U. Kamerane, imamo U. Pa ja ne znam, ja bi dodao tu još jedno slovo mi onda fali, ako je deo tela. Ajde, koji ćeš, morat ćeš jedno slovo. Ajde, kamer. A još jedno slovo? Ne, dva su različita. Ajde. Različita su. Ajde, ako sledeće slovo da pogodiš, dobiješ šamar. Ajmo. Ma daj. Ajmo slovo. S. Ne, ali slično slovu S, isto ga kažeš, samo malo drugačije. Ne. U, pa čega ti docrtam, šta š? Evo ti još jedna rukica, imaš još jedan pokušaj. Znači, slično slovu Z. Malo A, Z. O, ne. O, ne. O, ne. A, guza. Pa što ne kažeš odmah, guza, ja. Bravo, kamerone. Iz 60.000 puta si osvojio svojih 100 evra, izvoli. Moram sad da pobedim ljudi, znači, puf, daš koliko hoće. A mora da bude na srpskom reč. Da, naravno, sigurno. Na japanskom će biti. Ajde. Šta na japanskom? Ma da. 1, 2. Opet će napraviti kilometar, skoro ja već vidim. Otorinolaringolog, šta? Jest. Ne znam šta je ovo, kamermane. Ovo je, neka bude A. Uvek bude A. Ima A. Pa su logično. A svaka druga reč ima. Ajde, pričaj, da vidimo gde. Čekaj. Znači, bit će na broju... A. Pretposlednjem. Da. Gledaj nešto sa strane kad je razmišljao ovako. E, ali nema ga sa strane. Stolica! A nije to posljednja. Ajde, stolica. S. Može S, ajde. Ima. Ima? Da. O bože. Drugo je S. Uuu, okej, okej. Čekaj bre, stani, ima ga još negde. Kako volim kada dva slova ima? E, to je to. Dva puta. Sa. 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 Dobro, kako se. Ja nisam ni jednom pogrešio, ajde L, ovo će biti greška. E, evo ga glava, gdje je glava, vrati glavu, daj glava. Evo ti glavica mala, evo ga, vidi glava. Kako je lepa glava. Dobro. Dobro, ajmo dalje. M, mora biti M. Ima M, ali u nekoj drugoj reči. Šta daj, će dobit ćeš kapu, pazi pa ovo. Pa dobre, opa. Inače ako niste znali ljudi, kapa izlazi u petak 24. novembra. I izgledat će ovako, baš kao što je sad na meni. Tako da svi stavite alarme 24. novembar u 12.00. Gde, kamermane? Na Rockland Shop. Tako. Da biste stavili kapu na glavu. Ima K, 100% ima K. Ima, ali opet u nekoj drugoj reči. Šta bi mogo, evo dodat ćemo ti samo vratić. Vratić, gledaj. Biće dobar, ajde. Okej, okay. Ima 100% Ž, moram ima. Imati Ž. Ima, evo je ruka. Jedna ruka, dobro. Jedna ruka. Ima P, mora imati P. Ima, u drugoj ruci, joj, evo ga drži P, gle. Kako se... Vidi ovako, u drugoj ruci drži P. Izgleda kao čekić neki na držbi. Nepitno je. Može s tobo, on. Znači ima N, jel da? Ima, ima N, vidi, stavit ću ti mišiće. Ma kakvi mišići, druže, si ti lud. Ja, Julja. Ima. Opa. Vidi ga. Usa, V, ima V. Ima... U telu. O, stomak me zaboleo sad. Jo, ima V zapravo. A, V je ovdje. Ima, ima V. Usva. Znam, usisivač! Jeste. Ma to mi reci, daj mi tih 100 evra, gde su? Evo je, tačno ovdje, da skinem ovo. 100 evra, vamo ljudi, koliko sam srećan, uspio sam konačno. Pokušao da me unakazi, ali nisi uspio. Dobio si kapu, šta hoći. Ovdje završavamo video. Što ja te krenuo zarađujem? Kamermane, ovdje je kraj, ali vi ako želite nastavak, sada svi izuništavajte like za još koliko kamermane lajkova za sljedeći deo. 30.000 lajkova, svi ga izuništavajte sad i idemo da snimimo još. Ovo je bilo zabavno, kliknite ovdje na sljedeći video i vidimo se kad ovaj video pređe 30.000 lajkova. Jedan like, 1 euro.